ako se dobro sećam, da sam debitovao recimo u Euroligi sa 16 godina, da me ubacio Dule protiv Reala. On je u suštini i trenirao nama i karakter kroz taj vid treninga i na taj način upravo. Pa su to bili šutevi preko metle, ja skočim da šutnem, on drži metlu, a jedan me gurao, recimo, gura me u telo, u skoku, znaš. Mnogo mi je bolja atmosfera bila u Pioniru. Najveću buku koju sam doživao u životu je bila utakmica, sećam se, protiv Panathinaikosa u Pioniru. Za tebe je bilo veliko interesovanje, pominjalo se to u Partizanu dok si bio NBA. Teško mi palo ovo kad sam čuo, baš nisam se odavno tako nekako, pročitao sam sam bio na plantaži u traktoru, nešto sam radio i otvaram telefon i vidim vest. Ja sam završio karijeru i ja nisam pogledao utakmicu na 3 godine, ni jednu, ni na TV-u. Zamrzio si košarku. Dobrodošli na ovo izdanje XNO's chat podcasta. U prošloj epizodi razgovarali smo sa Novicom Veličkovićem, a sada čovjek koji se rijetko pojavljuje u medijima generalno, o podcastima da ne pričamo, ali odvojio je vrijeme za nas. Uroš Tripković. Poštovanje, Dine. Dobrodošao i drago mi je što te vidim. Ajde, prvo pitanje uvijek, koji ti je bio prvi sport? Prvi sport? Da. Pa ja mislim da mi je bio 3 treninga fudbala, kao dete sa 7 godina. Mislim da je, koliko se sećam, bilo je bukvalno 2-3 treninga, gde kad sam došao blatnjam kući sav, bio je neki jesenji zimski period, gde sam brzo odustao. Posle toga, koliko se sećam, bio sam isto na par treninga karatea i ja mislim da sam već negde od 9. godine počeo treniram košarku. Od 9. Da. A reci mi, ajde, fudbal, obično, čuli smo raznih priča, ti si znači od starta košarka je bila. Jesi odmah pokazivao nešto da bi mogao da budeš dobar ili je to vremenom nadošlo? Pa mislim da su to ljudi videli od starta. Si bio visok? Pa ja sam najviše, čini mi se, ako se sećam dobro, najviše sam izrastao tipa u 8. razredu. I to sam za godinu dana porastao tipa 16-17 santimetara. Nisam bio nizak nikad, bio sam uvek među višim u odeljenju, ali u tom nekom periodu sam izrastao naglo. I sa 10 godina sam počeo tek, da 9-10 godina treniram. To je bila školica košarke u mojoj osnovnoj školi Vuk Karadžić u Čačku, gde je Dobrilo Jojić bio trener, popularni Joja, i dok nisam posle prešao u Borac. Od pionira, kadeta, juniora, sve, čak smo i pionirsko prvenstvo smo mi osvojili, baš smo Partizan dobili u finalu. I kadetsko, sad ne mogu ne se setim, kadetsko nismo bili prvaci, ali smo bili tipa drugi i tako nešto. A reci mi, koju si poziciju igrao tada? Pa igrao sam u startu keca dvojku, znači, mada, ajde, nije, kad si klinac još uvek, tad u to vreme, bar nije bilo toliko profilisane pozicije kao kad si klinac. Ali igrao sam i sa loptom, znači igrao sam na poziciji i 1 i 2. I koja je možda bila neka utakmica koja je preporučila tebe za dalje? Jel se sjećaš, je li bila takva neka utakmica? Pa, konkretno, recimo, to finale što smo igrali kao pioniri, kad sam bio u Borcu protiv Partizana, tu utakmicu sam isto odigrao dobro, odlično, u stvari. Ja mislim da sam tu bio i MVP tog finala, gde sam onako skrenuo pažnju u tom momentu, ali to je 12 godina, mislim, to pogledaš sad 12 godina iz ove perspektive, to je dete. Ali dete. Da. Ali u tom momentu, tu sam skrenuo pažnju malo na sebe, baš ljudima iz Partizana, i 4 godine posle toga sam i prešao u Partizan. A kako se dogovarao taj prelazak? Jesu tvoji roditelji učestvovali? Ko je učestvovao u tom? Pa roditelji u to vreme, ja sam sa nepunih 16 godina, znači ja sam u avgustu mesecu došao u Beograd, da počnem pripremu s Partizanom, u septembru sam napunio 16 godina.
Ko te vidio, Dule ili? Pa, tadašnji trener u reprezentaciji u to vreme mlađih kategorija tih, da su to bili pioniri, kadeti, sad ja više davno Ma ja, bilo, ne mogu ma ne ja. se setim, bio je Vinko Bakić, a on je bio trener i u Partizanu mlađih tih selekcija. Tako da od malih nogu sam i na tim reprezentativnim skupovima i takmičenjima i od pionira, kadeta, juniora. Pa... Odmah si bio u reprezentaciji, ja? Jeste, mi smo imali organizovane u toku godine, kako se sećam, neke regionalne treninge s vremena na vreme, reprezentativne, gde su oni posle iz te gomile dece birali određene klince koji će da idu na pripreme i da učestvuju na tim prvenstvima. A jel te i tad odvajao šut u tim mlađim danima ili je, kako izgledala tvoja igra? Pa znaš šta, jeste, imao sam, od malih nogu sam dobro šutirao. Ja se sećam uvijek kao klinac i kao dete, ja sam dosta često sa ocem išao van treninga, na Borčeve terene, kuća u Čačku mi je blizu atletske staze, da isto imaju košarkaški tereni, i gde sam išao dosta sa njim, gde sam vežbao baš skok šut. Ja sam od malih nogu imao skok šut, znači baš da skočim i da šutnem, to me on uvek terao, to je skok šut i to sam vežbao i iz driblinga i ovako i onako, tako da je to meni iz tog nekog još perioda kad sam baš bio dete onako usađeno i od starta sam ja imao, da kažem, dobar, precizan šut. A stani, tata je tražio, jel, da šutiraš ovo, pretpostavljam, bliže košu, jel? Naravno, pa kao klinac ne možeš da... ne možeš da dobaciš. Bilo je dokle mogu da se odaljim da pravilno šutnem. To je bilo, znači, ne da stanem na trojku, a da... Pa da se lomiš. Da nešto bacam bez veze, jer praktično se kvari, tehnika šuta kvari se sve, nego vremenom kako jačaš, kako napreduješ, onda se i pomeraš dalje od koša. A, znači, baš od starta je bilo skok šut, a? Jeste, to se sećam, baš kao dete, to me on uvek učio i terao da baš bude skok šut. Znači, da ne bude šut onaj sa zemlje i to, nego skok šut, i to mi je bukvalno od malih nogu urađeno i ostalo tako. Jesi se mučio, pretpostavljam da jesi, jel? Ili nisi? Pa nisam. Voleo sam ja sam voleo... Ne, u smislu, jel, za dijete ipak, kao skok šut, malo... Pa ne, kako bi ti rekao, verovatno... Skoliko si počeo, da to malo liči na nešto? S koliko godina, ali se sjećaš? Pa to je već... Pa ne znam sad, iskreno ti, ali već u pionirima je to ličilo na šut normalno, razumeš, to se posle malo modifikovalo, naravno, i sve, ali već je to, od pionirskih dana je već to bio pravi skok šut. I kad si počeo da šutiraš trojke? Ne, pa šutirao sam i tad. I tad sam šutirao. Ja ne znam koliko sam, nekoliko trojki sam dao i na toj utakmici, mislim. Tako da, od 10. godine ti vežbaš, mislim, 2 godine. Sad iz ovog ugla, stvarno kad pogledaš to je dete i sad ovu decu pogledaš sa 12 godina, ali ne znam, eto, sad me vraćaš da nikad nisam razmišljao iz te perspektive, kao kako sa 12 godina možeš da šutneš trojku normalno, znaš. Ali, duše, tad je trojka bila pola metra bliža. Jeste, ali svejedno. Ali svejedno, da, nije za dete, nije blizu. Nije uopšte blizu. I dolaziš suštinski u Partizan, jel, priključuješ se pripremama. Jesi tad otprilike te visine koje si sada? Pa, otprilike, mislim da sam imao 190, recimo, 1-2 kad sam došao u Partizan, a 197, da kažem, je konačna. Jeste, završni obračun. Konačna visina. Došao sam sa nepunih 16 godina. U planu je bilo da treniram sa mladim timom i da igram za mladi tim. To je bilo onako dogovor, da kažem, pri dolasku u Partizan. Međutim, to je bio avgust mesec, počinjale su pripreme prvog tima i sećam se da je Dule pozvao mene i još nekoliko klinaca iz tog mladog tima da počnu pripreme sa prvim timom.
to su bile ono pripreme, sećam se, stalno smo išli, trčali smo na Zvezdari u šumi, Pera Zimonjić, prvo, on je bio kondicioni trener kad sam ja došao u Partizan. I stalno smo gore radili tu, da kažem, kondiciju na Zvezdari u šumi, teretana, treninzi i uglavnom, znači, on je nekoliko klinaca i mene pozvao tu da budemo uz prvi tim, da radimo pripreme sa njima i on je prepoznao nešto u meni tu i praktično me odmah ostavio sa prvim timom. Tako da sam ja trenirao odmah od 16. godine sa prvim timom, igrao sam utakmice, većinu utakmice za mladi tim, ali sam konstantno sve vreme sam bio na treninzima sa prvim timom. Tako da sam već od 16. godine, to praktično od 16. 7 godina narednih sam u Partizanu. Ali, kako se desilo da si dobio šansu? Da odjednom tvoja uloga počinje da bude sve veća i veća, do malte ne u jednom trenutku da si postao, da ne pretiram, ali koncepcijski igrač, jel? Kad si u igri grade se akcije za tebe, ja? Sećam se da sam, recimo, mislim da sam u pravu, ako se dobro sećam, da sam debitovao, recimo, u Euroligi sa 16 godina, da me ubacio Dule protiv Reala, posljednjih tipa minut, da je u Pioniru u to vreme atmosfera i sve ludnica, da je kao dete, ja sam bio u šoku, nisam znao gde sam, bukvalno sad iz ovog ugla kad se prisjećam toga, to je bilo stvarno neverovatno. Pa, znaš kako, sa 16 godina ja sam trenirao, mi klinci smo stvarno trenirali ozbiljno, mnogo, nenormalno, znači stvarno je bilo, sve je bilo bazirano i usmereno na trening, da kroz taj trening napreduješ i na kraju da, znaš, dobiješ šansu u nekim utakmicama sa 16 godina koje su već, da kažeš, gotove, završene, dobijene, pa zadnjih 3, 4, 5 minuta, i da je on meni davao šansu i u to vreme sa 16, sa 17 godina, sa 18 godina, on je stvarno meni kad god je imao prilike davao šansu da uđem, da osetim teren, da igram, da osetim atmosferu i sve. I reci mi, koliko si radio na šutu u tom periodu? Znam da si mi rekao prije emisije da si u jednom trenutku malte ne stalno 500 ubačenih, 1000 ubačenih. Pa mnogo, mislim, sad iz ovog ugla stvarno na šutu sam radio, dođem recimo pre treninga, trening je od 10, mi dođemo u 15, u stvari ja dođem u 15 do 9, u 9... Je li to bilo po naređenju ili si ti sam? Ne, to je, Dule me forsirao to svaki put, tako. Nije to bilo svakodnevno, ali u nekom periodu je bilo baš često. Nekad se dešavalo da ubacim 500 lopti, pa onda počinje prepodnevni trening za sve i za mene isto. Nekad se dešavalo čak i 1000 lopti da ubacim, pa da se nastavlja dalje. I to je bilo prepodne po 3,5 sata, popodne onaj trening 2 sata, gde smo mi klinci uvek ostajali malo duže. Na kraju treninga opet da vežemo 10 trojki, da iz driblinga, iz mesta, preko metle, preko... To malo, to je bilo, kakvih je bilo? Mislim, preko metle sam šutirao nebrojeno puta da ubacim, da vežem 10 trojki. Znači, neko drži metlu ispred mene i sad pomera, ja treba 10 da vežem. A bilo je situacija... Koliko ti je trebalo da ubaciš? Pa kako kad, nekad ubacim za 3 minuta, bukvalno. Znači, iz prve, iz drugog pokušaja, da kažem. Nekad je trebalo i duže. Nekad sam vezivao po 10 trojki iz kretnje, znači iz izlaska, iz dijamanta, popularni krug za Uroša. Iz te kretnje sam vezivao 10, pa čak iz te kretnje pa sa metlom još. I onda, to je bio show, pa se sećamo da recimo šutiram, ubacim 9, već mrtav umoran, razumeš, i već počinjem da budem nervozan. I ubacim 9 i izlazim na 10 da šutnem, a Dule kaže on da mi udari namerno metlom bananu, znaš. I on mi udari bananu, razumeš, ja izgorim. Znači, totalno izgorim, on kaže ponovo, od početka. Znaš, on je u suštini i trenirao nama i karakter kroz taj vid treninga i na taj način upravo, pa su to bili šutevi preko metle, ja skočim da šutnem, on drži metlu, a jedan me gurao, recimo, gura me u telo u skoku, znaš.
isto 10 da vežeš. Mislim, bilo je tu, stvarno smo, ja bar i još par nas klinaca, da kažem u to vreme, trenirali smo krvnički. Znači, stvarno je bilo, ja se sećam, bilo je perioda gde si mislio da ne mogu spavam od umora. Znači, bukvalno, mrtav sam umoran, ne znam da si doživeo nekad tu situaciju, da si mrtav si, spavati se, ja bukvalno legnem, ne mogu da zaspim od umora. Zaspim, probudim se posle pola sata i nemam ovolike oči, ja mrtav sam, razumeš, ne mogu da. I tako u toku noći, bukvalno po pola sata, par puta, ne odspavam ništa. To ljudi ne mogu uopšte da shvate da može da se desi da ne može da spavaš od umora. Obično kad si umoran, zakucaš i... ovo je neka faza i posle toga još, razumeš, kad već od umora si, paralisan, bukvalno. Tako da... Evo, Novica je pričao, recimo, da je on imao veliku tremu prije svake utakmice. Kako je kod tebe to bilo? Pa znaš šta, imao sam u startu tremu, da, ali nisam imao posle toliku tremu, uvek sam imao u stomaku onaj osjećaj, znaš, onako, one pozitivne neke, ali to je dobro, mislim, inače, kako bi bilo da izlaziš na teren, da te baš briga i da ti je sve jedno. Imao sam taj osjećaj u stomaku, znaš, pogotovo kad igramo u Pioniru, ja sam imao i najviše utakmica sam odigrao u Pioniru, da kažem, Evrolige. Imao sam nekoliko utakmica, 10-15 utakmica u to vreme smo mi odigrali u Areni. Neuporedivo mi je bilo osjećaj i atmosfera, hoću da kažem, mnogo bolja mi je atmosfera u Pioniru bila nego u Areni, to što sam ja igrao. A kako ti je bila percepcija za šut? Pa nema, to nema, više zavisi od koševa nego sad od hale. Nije uticalo na tebe, jel ono? Znaš, nekad kažu kao velika dvorana, pa tamo iza ima iza table prostora, pa malo igrati se sa... Nije. Nisam imao nikad ja takav osjećaj, ali hoću ti kažem, u Pioniru mi kad dođemo sat i 45 pre utakmice, Pionir već pun. Znači, već navijanje, ti ulaziš u slačionicu, već čuje se, trese, sve, razumeš. To je nemoguće da ti nemaš taj osjećaj, znaš, i da nemaš naboj, da nemaš adrenalin već tad. Izađeš pred zagrevanje, malo šutneš, to je već krcu i sede na glavama jedni drugima, razumeš. I mnogo mi je bolja atmosfera bila u Pioniru. Najveću buku koju sam doživio u životu je bila utakmica, sećam se, protiv Panathinaikosa u Pioniru, Diamantidi šutira 2 bacanja, pola koša za nas, tipa 7-8 sekundi recimo do kraja. Ja sam bio u igri na terenu i stajao sam na trojici iza njega dok šutira bacanje. To je tolika buka bila i to u jednom momentu prestaješ da čuješ buku i samo osjećam vibracije u bubnim opnama kako se ovako tresu. To sam tad doživeo i više nikad nigde, razumeš. To je, ja ne znam koliko je da je to mereno, koliko je to decibela. To je bilo na ivici pucanje bubnih opna. Da. A u Areni nisam doživeo nikad takvu buku i generalnu atmosferu takvu. A u tom periodu, koja je bila, jel se sjećaš recimo to kad si krenuo, pošto si ti nekako, šalili smo se prije emisije, tenisirski, ti si rano počeo da igraš dobro. Koja je bila ta neka utakmica koja je možda tebe lansirala tu u dresu Partizana? Da je počelo da se priča o tebi. Mislim, pričalo se o tebi, to sad da se ovi mlađi se i ne sjećaju, ali pričalo se o tebi bez dileme, ali koja je možda bila ta neka utakmica gdje si ti skrenuo pažnju na sebe? Znaš šta, ne bih stvarno mogao da ti kažem da izdvojim neku utakmicu, ali to je bilo definitivno godina kad sam imao 19 godina. Znači, te sezone sam odigrao stvarnu sezonu za nekoga ko ima 19 godina, gde sam dao i na utakmicama po nekim i 30 poena i ubacivao po 5, 6, 7, 8 trojki, mislim, i van trojki. Ta sezona je mene, da kažem, izbacila na površinu i gde je počelo mnogo više da se priča o meni. Sad neka konkretna utakmica... Ba da, bilo ih. Bilo ih je dosta te sezone, znaš. Bilo je stvarno, jer sam ja igrao te sezone po 25 minuta
sam igrao prosečno, znači stvarno sam dobio šansu i te godine sam stvarno iskoristio maksimalno za dete od 19 godina. Ajde, pominjao si ovo šutiranje preko metli. Šta ste još radili? Jeste stavljali, jesi Jer s šutirao s rukavicama, rukavicama? kako nis, i sa rukavicama i Medicinka? Ne. jesmo i sa tim, da, neke lakše medicinke i sa većim loptama i stavljali smo na obruče suženja, razumeš, da napraviš od obruča ovoliko, da napraviš ovoliki, da to ne moraš tačno, razumeš, ima po 3 centimetra lufta, znači to žmureći penale, koliko puta smo vezivali, 10 penala možeš završiš trening da vežeš 10 penala žmureći. To je čisto osjećaj, razumeš, ali to je zanimljivo, recimo ja stvarno od kako sam završio, nažalost rano sam završio, s 27 godina sam ja prekinuo da igram, i stvarno nisam puno uopšte u kontaktu ni sa loptom, ni sa terenom, možda sam 5 puta bio na nekom terenu za ovih 12 godina od kako sam završio karijeru, da šutiram malo i to. Ovo što smo išli s Partizanom kao veterani da igramo, ja sam tad uzeo loptu posle, ja ne znam koliko godina, razumeš. I opet i dan danas kad stanem sad na penal, ja sam siguran da ću 7 od 10 žmureći da ubacim. Probao sam, znaš, to je osjećaj koji ostaje, memorija neka, bukvalno osjećaj, treba mi 2 lopte s penala, samo da osjetim, znaš, jačinu i sve, i to je nevjerovatno koliko to ostaje i posle, ajde da ja radim kao novicu sad sa klincima, non stop sa loptom, pokazujem da sam u neko, znaš, u sportu, da sam u košarci, da imam dodirnih tačaka sa loptom, da šutiram, da se zezam, nebitno, da držim loptu u rukama samo. Nego ja bukvalno 5 puta nisam uzeo loptu u ruke od kako sam završio karijeru. Ti si vjerovatno rođeni šuter. Bez obzira na broj ponavljanja i sve to, ali vjerovatno imaš to urođeno i tu preciznost i onda to je... Znaš da sam gledao Krisa Malina, sjećaš se Krisa Malina, i sad bio je na nekom kampu i kao da šutne s 5 pozicija po 2. Korner, krilo, centrala, ovo. Kaže on, daj mi samo kad je 2 da se zagrijem. I on promaši jednu, pogodi drugu, kaj hajde, 10. Pazi, pri čemu on ima sad, ko je on, ja mislim, Đordanovo neko godište, ako nije možda malo mlađi. Boga pitaj koliko ima uopšte dodira s tim. Hoću da ti kažem, jel, šuteri ovi urođeni, a tu si vjerovatno i ti, čim možeš toliko vremena da prođe, a da i dalje imaš tu sigurnost, jel? To je neki osjećaj, ne znam ni sam, to je, mislim, naravno, vidi, ja ne znam sad da me neko pita koliko si lopti ubacio. Ma da, to broja nema. To su milioni, razumeš, znači, ali opet, znaš, i pre toga, kao što sam ti rekao, i pre nego što sam ja došao u Partizan, ja sam imao dobar šut. Precizan. I skok šut pravi i precizan. Razumeš, nisam ja sad neko ko nije imao šut, pa sam sad treningom napravio da preciznost. Ima dosta igrača koji kad pogledaš na početku karijere su loši šuteri. Da. I onda vremenom kroz sezonu, kroz trening, posle 10 godina ne smeš više da ih ostaviš. Da. A 10 godina pre toga si se bukvalno malte okreto leđa, razumeš? Tako da ima i te varijante, ali ja sam nekako, od starta sam imao taj osjećaj za šut i prirodno mi je bilo nekako. To s rukavicama i to, jel? Kako je to izgledalo kad se šutira? Jesu one golmanske rukavice? Koje su? Sad ne mogu. Bilo je raznih. Bilo je i tanjih i debljih. U svakom slučaju, pazi, ti staviš rukavice, ti kad šutiraš, nemaš osjećaj toliko. Ne toliko, nego zavisi koliko su debele. Nekima nemaš osjećaj uopšte, razumeš? A zato posle kad skineš rukavice, bolje osjećaj imaš pre nego što si ih stavio kad si šutirao. Mislim, to su sve neke vežbice, to su u stvari vežbice sve za osjećaj. Da. Za osjećaj lopte, znaš. Koje znače i koji ne verujem da bilo ko sad i radi, iskreno. Pa da, vrlo moguće i da ne radi. A sad, u tom periodu za tebe je bilo veliko interesovanje. Pominjalo se to u Partizanu dok si bio NBA. Javljali su se i evropski ovi klubovi. Gdje si bio najbliže da pređeš? Pa,
posle te sezone, kad sam imao 19 godina, kad sam odigrao tu sezonu odlično, sećam se da je stigla ponuda bila od Tau Keramike u to vreme, Duško Ivanović je bio trener. U to vreme obeštećenje su nudili 1,5 miliona, da su bili euri, mislim da su već bili euri. 1,5 miliona eura, ali nije se ništa realizovalo, jer Dule je hteo da ostanem još, da još napredujem, da još se izgradim kao igrač i on je imao za mene neku viziju da ja budem u NBA-u kao šuter, razumeš? Zato sam ja toliko i radio na tom šutu. Sad iz ovog ugla neke stvari bih malo drugačije, znaš. Neke stvari bih malo drugačije, više bi, jer ja sam šut, ono što pričamo već, imao sam osjećaj od malih nogu i nije mi trebalo puno da vežbam šut. Sad iz ovog ugla mnogo više bih vežbao neke druge stvari. Jačanje svog tela, dribling, iz driblinga. Ja sam kao klinac dosta igrao u Borcu, kao pionir, kao kadet, ja sam igrao na kecu dosta. Međutim, vremenom u Partizanu, kako sam se oslanjao na šut, gubio sam osjećaj sa loptom i to mi je falilo u igri. Bio sam sa jednom dimenzijom, samo šut, znaš. I onda kad ti ne krene šut, ograničen si dosta. Ovako opet, kad imaš više nekih aduta u rukama, lakše igrati. Kad si raznovrsnije prosto. I to je neka stvar koju bi sad iz ovog ugla gledanja sigurno promeni, na koju bi radio mnogo više. A jel misliš da je ta dimenzija, mislim, pazi, ja nekako uvijek sam, što kažu, imao posebnu emociju prema šuterima, znaš. Jer to je jedino što sam ja znao da radim. A jel misliš da je možda ti nedostajalo nekog tog, ovo što si rekao, jel to možda nekako programski, zar nisi ti mogao nekad u igri iz onog čuvenog kruga, malo jel finta, pa da prođeš? Naravno da sam mogao. Ali jednostavno ti nije bilo. Jednostavno, znaš, ti kad se u nečemu ne osjećaš sigurno. Ma da. Znaš, a to je bukvalno kroz trening dolazi. Evo, recimo, konkretno posle, ja sam prvi put operisao, s 27 sam prekinuo, imao sam prvu operaciju sa 25 godina, gde sam radio hrskavice i jednu i drugu, znači, ali to nije ona hrskavica, da kažem, glavna u kuku, to je neka spoljna, neki labrum se zove, jer desna mi je bila pukla, leva je bila načeta i onda kad već radim, ajde uradim obe, da ne bude posle za godinu dana, posle moram levo, oporavak traje 6 meseci, mislim, znaš, nije jednostavno. Tako da sam odradio obe. I posle toga, kad sam se, sećam se štakio, tek sam posle 3 meseca počeo polako da trčkaram, da treniram i radio sam sa kumom, sa Acom Matovićem, meni je on kum, gde smo jednom pa ne znam, možda mesec i po dana, 2 meseca sam sa njim individualno radio, gde smo radili dribling iz driblinga, znači, bukvalno, šut je bio samo usputna stvar na tim trenzima. Znači, sve drugo sem šuta. I stvarno iz driblinga ovakve promene, iz kontakta s driblinga, gde sam ja vratio neki osjećaj sa loptom i počeo sam tu sezonu recimo u Valjadolidu u Španiji, gde sam za prvih tih, ne znam, ja sam pola godine bio tu pa sam prešao u Fener onda drugi deo sezone, ali hoću ti samo kažem koliko sam vratio sigurno sa loptom, da sam ja u Valjadolidu igrao iz pika, i 1 na 1 iz driblinga i to je totalno drugačije onda osjećaj u igri i mnogo teže za čuvanje, kad ti imaš vrhunski šut, a možeš i da probiješ kad imaš sigurnost za to. Znaš, ja sam se mnogo bolje osjećao i imao sam ja problema sa tom povredom i pre nego što sam operisao, nego što nisam znao što je u pitanju, to je mene mučilo sigurno 2-3 godine pre operacije. I to se pogoršavalo na kraju kad sam došao momenta završim trening, evo ovoliko, ne mogu da rašim mnogi više od ovoga. Znači, bukvalno boli me sve ovde. Ne mogu 200 metara da idem da šetam, završim trening, samo da sednem, razumeš da... I u jednom momentu sam rekao,
znaš, ono, stop, daj da vidim šta je, ne, niti mogu da treniram normalno, niti mogu da igram normalno, niti da se krećem. I gde su onda videli da je u stvari ta hrskavica pukla i da je to problem, ali taj problem je postojao i sigurno 2-3 godine pre nego što je otkriven. A je li bilo interesovanja NBA timova? Aj to smo nešto, znači, rekao si ta u Jeste, ima jedna dobra anegdota. To malo ljudi zna, to samo najbliži ovo sa kojima sam ovako pričao. Posle Partizana otišao sam u Juventud i odigrao sam solidno tu sezonu. I u to vreme menadžer meni kaže, ajde u Ameriku da odeš da odradimo neke treninge tamo, da te vide, znaš. A mene je to mrzelo da idem, razumeš, tamo. Znači, morao da me nagovara jedno mesec dana. Ajde. I rekao, ajde na kraju. I odem i bio sam u LA jedno 25 dana. Tamo sam bio stacioniran. I bio sam nekim treninzima u Phoenixu. Bio sam u New Yorku. Ne mogu setim, još jedna ekipa je bila. Uglavnom, vraćam se posle 25 dana u Srbiju. Sve je to prošlo. I posle 7 dana od povratka otvaram mail, kad na mailu pismo stiglo mi iz New Yorka od vlasnika, predsednika New Yorka, ne znam sad, ne mogu ni se setim, bukvalno rečima, drago nam je što ćeš sledeće godine biti naš igrač. Kao da sam potpisao ugovor i šalju mi na memorandumu pismo. Ja sad čitam, ništa mi nije jasno, razumeš? Šta je ovo, otkud ovo, šta se dešava da ja ne znam. Ja zovem menadžera i ja mu kažem, stigao mi mail, kaže sve znam, nemoj da brineš ništa, nisam hteo da ti šaljem, hteo sam da dobiješ ti lično, da vidiš. I kaže, od jedne stvari samo zavisi da li idemo u Ameriku. A te godine LeBron iz Clevelanda treba da objavi da li će da ide u Miami ili u New York. Uživo u nekoj emisiji. On organizovao emisiju. Znaš da su ga gazili zbog te emisije, a on je valjda poklonio u humanitarne svrhe za neku djecu, $2 miliona. Sjedio onaj stari Jim Gray, što je uzimao izjave. Znaš da se frka digla oko te izjave gdje on kao saopštava, odo ja. I sad kaže meni menadžer, ako LeBron odluči da ide u New York, ti si tamo u New Yorku sa njim, to je već sve završeno i dogovoreno, a ako ode u Miami, onda nema ništa od toga. I on 2 dana od toga emisija i on kaže da ide u Miami. Tako da je to, nisam tu imao malo ni sreće, eto, ko zna, ja sam tad imao 3 godine. I još igraš sa čovjekom koji obožava da igra sa šuterima. Jeste, znači tamo bi... Samo da držiš ćošak i... Tako da, ko zna šta bi onda bilo, u kom pravcu bi otišlo, znaš, to nikad se ne zna, ali vrlo zanimljiva priča. Jel ti žao bilo što nisi otišao u ta u keramiku? Onako prvi onaj osjećaj. Jesi bio zagrijan ili jednostavno si rekao kakav bude odluka kluba, to je to? Pa u tom momentu sam bio kakva odluka kluba, to je to, mislim, dete sam za 19 godina, znaš. Da ti sad tu, niti sam ja imao, niti sam bio pod uticajem nekih menadžera tu, drugačije je vreme bilo nego sad. Drugačije je vreme bilo nego sad, nisam ja puno ni razmišljao to vreme o tome, dok je bila ponuda, nisam otišao tu, sam treniram, znaš, nisam uopšte obraćao toliko pažnju na to. S kim se najviše družio van terena Partizana? Šta znam, družili smo se dosta, svi smo se družili, i sa Kostom, i sa Tepom, i sa Novicom, i sa Lukom, i sa Pekmenom, i mislim, zaboravit ću sad, Čeda Vitkovac, Vraca Milošević, mislim, tu smo bili generacijski svi na godinu, 2 i držali smo se zajedno. Stvarno smo, završi se trening, iako smo mrtvi, odemo, da ne reklamiram sad gde smo sedeli, jeli, ali obično, znaš, odemo tu, ručam, odemo, popijemo kafu, to je bilo uvek po 4, 5, 6 nas, gde smo se družili, gde smo pričali, zezali se, nije bilo ovih toliko mreža, telefona, bilo je stvarno druženje i to je nama značilo mnogo za neko zajedništvo na terenu posle. Držali smo se prosto, jedan drugom smo čuvali leđa. Je li bilo teško igrati za Duleta, Uroš? Pa znaš šta, kad bi rekao da je lako, slagao bi prvo,
to je malo meni, znaš, i ostalo onako, kako bi ti rekao, on je meni bio bukvalno kao drugi roditelj tu. Znači ja sam kad sam došao u Beograd, bio je otac tu sa mnom jedno par meseci, dok se nisam malo živeo sam čak u prve godine, zato što je bilo planirano da igram za mladi tim, ja sam živeo u bloku 70. Međutim, odmah sam išao s prvim timom, onda svaki dan bus 95-ica do Pionira, 2 puta dnevno, samo sam u prevozu bio dnevno, ja ne znam, po 2 sata, razumeš? I te godine sam tamo bio, da praktično ja kako sam, došao tu, od kako sam počeo da treniram, Dule mene tu pod svoje uzeo i gurao me i trenirao sa mnom. Nije on trener koji zada zadatak i ode. On dođe ujutru kao u 7 sati sa mnom dođe na teren, razumeš? Bude sve vreme, dok ja ne ubacim to, on je tu, priča non stop sa mnom, oko raznoraznih stvari, ne samo o košarci. Jesi tu sam na terenu ili ima još neko? Kako kad, znači, bilo je mnogo situacija gde sam sam bio, posle kad je Tepa došao, i on je isto dosta ostajao, i Novica kad je bio priključen prvom timu, i on je, svi smo mi trenirali dosta, ako što su se pre neki dan zezali, mislim da sam ipak ja najviše od svih, a i najduže sam bio, a i najviše, boga mi, ja mislim najviše trenirao. I šta sam teo ti kažem? Hteo sam da ti kažem da on je mene uzeo pod svoje i stvarno mi je dao svoje vreme, stvarno je na svoj način pažnju, on je na svoj način gledao da od mene napravi najbolji igrača mogućeg, ja apsolutno tu nemam ništa, njemu da zamerim u tom smislu, on je dao svoj maksimum, ali s druge strane, ja nisam baš u nekom tom periodu, posle te godine, 19. godine moje, pritisak taj me malo i poremetio i onda i očekivanja i svi ti treninzi i razgovori sa njim i sve, ja sam se malo tu pogubio, jeste, da posle te godine ja sam igrao okej, ali bilo je dosta toplo-hladno. Odigram 2 utakmice, pa me 2 utakmice nema. Pa odigram 1, pa me 3 nema. Pa odigram 2, pa me 1 nema. Nisam uopšte bio konstantan, da kada pogledaš šta je samopouzdanje i šta je osjećaj taj, znači bukvalno se dešavalo da izgubim samopouzdanje, a ne mogu ti objasniti, ti šutiraš sad, recimo šutiram trojku. Ja sam imao osjećaj da je obruč ovoliki, da nema šanse da uđe, kao čaš. Znači, a imaš situacija kad šutiram, čini mi se znači kako god, razumeš? Prolazio sam kroz te neke faze, turbulentne, unutra, sam sa sobom i A šuter je jako bitno da ima samo... Jest, on ne sme, šuter bukvalno mora da šutira isto, ubacio 5 za redom ili promašio 5 za redom, 6 mora da šutne na isti način i mislim u glavi, razumeš? Da ulazi. Tako da tu sam negde u celoj toj malo... Misliš da je bilo preveliko breme za tebe tu? Pa, izgleda, tako mi sad deluje iz ovog ugla i plus što sam, znaš, oslonjen bio samo na taj šut, zato ti kažem, oslonjen sam na to bio, gde nisam imao samopouzdanje za druge stvari, gde bi sigurno, znaš, sa nekom raznolikošću olakšao sebi dosta, da ne ide šut, okej, ajde probam prodor, ajde probam s loptom malo, jel... Kad nemaš toliko ni loptu u rukama i kad nemaš toliko kontakta sa loptom, malo i gubiš i samopouzdanje, znaš, nije, mislim, okej, imaš šutera koji, znaš, uzmu i pripaljuju, nema veze da li je pipnu loptu 5 minuta pre toga ili nije, ali generalno većini igrača treba malo, znaš, i drugih stvari da bi na kraju imao samopouzdanje za šut. Da, neki faul, jel, da se izvuče. Neki faul, neki laki poeni, kontra, razumeš? Znači, to su neke stvari kroz koje se uvodiš utakmicu lakše, kroz koje
Ali ti ovako omašiš 2 lopte na početku, ti si već onako, znaš, a već neki pritisak očekivanja. Da, I ti si taj. Kažem ti, ja prosto i rano sam završio i znaš ono, mislim, na kraju krajeva očekivanja drugih su mi nebitne, razumeš? Znači, totalno nebitne, ali ono što mene onako malo, što će vjerojatno uvek da me peče, ono što sam ja od sebe očekivao što da nisam ispunio, znaš. Neki potencijal koji, moje mišljenje da sam imao i da sam mogao nešto da postignem još više. Pa nije samo tvoje mišljenje, svi su to. Ma dobro, ali kažem ti, ja sam ovako inače, mene tuđa mišljenja ne tangiraju puno, bilo šta da je u pitanju, razumeš? Absolutno. Ali ono što, znaš, to je nešto što me onako, što mi je ostalo i što me iznutra peče. I sa čim moram da naučim da to hendlam, da to A reci mi, to sam zaboravio da te pitam, to kad si odigrao tu dobru sezonu, jesi ostao ti na zemlji ili te ponio? Nisam, vidim, nikad ja nisam imao problem s tim da me ponelo, čak mislim da sam i previše bio na zemlji. Čak mislim da sam i previše, ali Dule uticao na to da tu nema, znači to je bilo oko njega. Niko nije mogao da poleti. Pa kakvi da poletiš, nema tu. Nema ni emocija, ni pokazivanja, to su isto ono što daš, da li dao 3 trojke za redom ili omašio 3, faca isto treba bude, mislim, znaš. Je li on tražio? On je tražio, da, kao emocije da se ne pokazuju. Ništa. Na terenu. Što, znaš, opet iz ovog ugla nije dobro. Treba pokazati, ne samo u tome, svemu. Mislim, ima igrača koji jednostavno ne pokazuju emocije? Ima. Ali ih ima koji pokazuju. Jeste, sad, znaš, po moje mišljenje sad znaš, sad ti kao stariji već možeš da sagledaš neke stvari drugačije. Apsolutno. Možda sagledaš, ne možeš da promeniš. Ono što je on volio da kaže, naknadna pamet, jel? Naknadna pamet, ali ne, mislim, to možeš da izvučeš neke pouke eventualno za znaš, sad nastavak nekog života nešto, ali vratiš vreme da promeniš neke stvari. Apsolutno ne možeš. A kako, reci mi, jesi primijetio u stvari jednu stvar? Sad ovo, kad pominješ to pokazivanje emocija na terenu, to je kod nas nekako uvriježeno. Govorimo o bivšoj Jugoslaviji dok je bila zajednička država. Kod nas su se uvijek ježili na te igrače koji više pokazuju emocije. Odmah publika skače na njih. Dobro, ti si mlađi, a Laco Petrović, Draženov brat, kad je pravio avione, znaš, njega su onda sačekivali u svakoj dvorani, na njega onaj fokus. Inače, ti igrači koji, kod nas je, čini mi se, jel, ne znam da li griješim, ali kod nas većina igrača nije nešto ispoljavala emocije, previše. Da su nešto, vrištali, stiskali šake, udarali se, rijetko. Noki je znao malo. Ne, Noki je. Noki je znao. Ali on je, čini mi se, malo kasnije. Ali vidi, on je, ja mislim da bi on pokazivao to još i više, nego nije baš smeo, znaš, ali nekad ga ponese, pa ispadne kako ispadne, ali u svakom slučaju, ja ne vidim ništa loše u tome, znaš. Da. Ne vidim, ne treba pokazivati nešto sad na silu, folirati se, glupirati, znaš, ako si ti, ja. Razumeš, ako ti se nešto, znaš, slavi ti se, proslavi, razumeš, stegni pesnicu, znaš, proslavi, šta to može da škodi? Samo može tebi na neko samopouzdanje, znaš, dodatno da nešto, da digne publiku, da razumeš? Mislim, nema neka loša stvar koja može se desiti. Apsolutno, nego eto kažem, ne znam je li tvoj utisak, kad pogledaš i ovi naši veliki igrači iz prošlosti, nije bilo previše njih koji su pokazivali emocije. Nije. To je uvijek bilo nešto stoički, jel, kao, malo sve ovo normalno. I sad dolazi trenutak, ti nakon, dugo vremena odlaziš iz Partizana, što Juventud. Je li to bila najrealnija opcija u tom trenutku? Je li nešto propalo možda prije toga, pa se to otvorilo? Kako je to? Pa nije, to je bila manje više to bila jedna od 2 opcije neke. Međutim, u to vreme, to je 2008. godina, počinje kriza. Da. Svetska ekonomska kriza i sećam se svi ugovori na pola idu bukvalno.
u odnosu po Evropi, ne računajući Tursku u to vreme, recimo i Rusiju. Da. Znači, po Evropi su svi ugovori, znaš, otišli, svi su smanjili budžete, i Juventud mi je, šta znam, ne mogu ni da se setim sad koja mi je bila druga opcija, ali to mi je bila neka opcija koju sam imao na stolu i sad mogao sam da čekam nešto čemu, rekao, ajde, šta, Španija, dobra liga, i otišao sam tamo i bilo mi lepo. I okej sam tu sezonu skroz odigrao. To je bilo nakon Aita, je li tako? Jest. Aito je otišao, jel? Jest. Aito je otišao, ko je bio beše, da li je Sito Alonso, mislim da je bio te godine meni trener tu, čini mi se, ali nisam nije 100% siguran. Je li bilo naših u ekipi? Bio je Luka Bogdanović. Zajedno smo, on je već bio godinu pre toga je već stigao tamo, tako da smo se družili lepo tamo i malo me uveo, jer nisam znao španski, ni ćao da kažem kad sam otišao. Ali mogu ti reći, zainteresovao sam se i vrlo brzo sam kroz mesec dana sam ja razumeo sve na treninzima, šta, ili tamo oni svi pričali na španskom, kakav engleski, razumeš? Ali uglavnom za mesec dana sam sve razumeo već na treninzima i počeo sam malo neke časove. Hteo sam da naučim, neka naša žena je bila s kojoj sam malo časove neki uzimao. Ja sam 3 godine praktično bio u Španiji, ja sam stvarno lepo naučio španski, što bi se reklo od nule, i gramatički sve tačno i čak sam uzimao na kraju čitao knjige na španskom, jer to sam samo, znaš, širio fond reči. Nisam ga dugo pričao i dalje razumem sve, malo mi sad fale, kad krenem da pričam, ne mogu setim neke reči, znaš, ali brzo bi se vratio, za lupam, 15-20 dana da sam u Španiji, verovatno bi se brzo vratio na taj nivo. A reci mi, kad pomenu knjige, šta ti je Dule dao da čitaš? Svašta je tu, i knjige i pozorišta i, znaš, jer to je bio njegov način i da pokaže da mu je stalo i da te usmerava na pravi put i da gradi neki karakter kroz to, da bilo je ne znam ja, sigurno 20-30 knjiga samo koje mi je on dao. Ko zna koliko puta sam neko pozorište išao što me poslao da idem i mislim, mnoge stvari vjerojatno koje više ne mogu ni da se setim ili je davno bilo, ali šta znam, ovo sad teško mi palo ovo kad sam čuo, baš nisam se odavno tako nekako pročitao sam sam bio na plantaži u traktoru bukvalno i nešto sam radio i otvaram telefon i vidim vest. Znači, jedno sat vremena mi je bilo baš onako teško. Baš teško. I sad mi je teško pričam o tome. Da. Znaš šta, iskreno, dosta bivših igrača, baš ih je pogodilo. Baš. Da, znaš, nekako ta reakcija i sve onda posle, što smo saznali, jeli, one njegove izjave, meni je to bilo najteže da gledam, one njegove izjave, znaš, gdje on pričao nešto o svom životu, Gabi Novak, od Mike Antića, onaj citat, to mi je baš teško palo, kaže, ne bojim se ja smrti, nego se bojim umiranja. To me Ne znam, meni je baš teško i taj prvih sat vremena baš posle toga, znaš, malo prihvatiš, znao sam da je bio loše i kad pogledaš, mislim, da kažeš... Borio se dugo, mislim, ali ne vredi, nije vodio računa kad je trebalo. I na sahrani posle isto, stvarno mi je bilo, ne znam da sam se isplakao onako u zadnjih x godina, razumeš, sve suze da spojim u zadnjih 20 godina, da li sam, razumeš, za ta 2 dana. Šta je prvo čega se sjetio? To dok si sjedio na traktor. Samo mi je prošlo kroz glavu teren, ja na terenu, on sedio onako ispod terena na stolici
ovaj jedan pomoćnik tu mi vraća lopte, nešto, ono, ta neka, ono, bukvalno Da. kao scena, Flash. Ovaj, 7 godina, znaš, intenzivno i to je bio i specifičan odnos. Nije, u nekim momentima ovakav, u nekim momentima onakav, znaš, Što je kao, logično, što je logično i normalno, ali kao u porodici, jel? Jest. Nešto, ne znam, ali baš mi ono, Jel kad si taj Juventud, ajde da se vratimo malo, jel, ovo su sve neke emotivne stvari. Nakon Juventuda ti odlaziš u, ja bih rekao, još jedan veliki klub, jedan od najbolje organizovanih klubova u Evropi, u Nikahu. jest. Bio sam, tu sam, čini mi se, potpisao 2+1 ugovor i odlazim u Nikahu, gde sam ja već tu počeo da imam problema, ono kao osetnih sa tom hrskavicom i imao sam ja tu i dobrih utakmica ali u drugoj godini praktično, znači to je moja druga sezona u Nikahi, već od početka to mi je bilo Teško, poprilično teško i loše i sad ne mogu ni ja se setim negde, recimo, u stvari u januaru mesecu odlazim na operaciju, znači to je pola sezone praktično, početak, pa ide prvi deo sezone, odlazim na operaciju, gde traje oporavak 6 meseci, praktično, i odlazim, jer ugovor je bio 2+1. Tako da nisam tu treću godinu ni ostao, nisu oni htjeli da me zadrže posle povrede ozbiljne i operacije ozbiljne i sve. Gde sam opet posle, počeo tražim klub da im šta ću, kako ću. Nezgodno je dosta u sportu, konkretno, evo, ovako neka povreda, znaš, da je veći, duži oporavak i da nemaš klub. Ti bukvalno moraš da se vratiš neka 2 stepenika ispod. Da. I da odigraš pola godine, godinu, da bi se vratio opet na neki nivo. Tačno. Sigurno ti treba pola godine, godinu, i moraš da odigraš tu godinu dobro. I da sam ja to jednom prošao, znači operacija ta, oporavak, i trenirao sam tu sa tom oporavku sa Acom. Da, to je ovo što si spomenuo. Jeste, i mnogo mi je to mi značilo, mnogo, baš mi je značilo za osjećaj, za samopouzdanje, promenio sam način igre, bukvalno. Znači, bukvalno sam promenio način igre i A ti to si kad još sam... uvijek ultra mlad, to je najluđe od svega, jel? Ja, to je 25 godina. Da. U tom momentu, znači, ja sam s 25 operisao prvi put. Znači. Evo, mi Jelovo pričamo čitao vrijeme kao da smo došli do tvoje 30. godine, ono ni blizu. Jest, i ja sam tu kad sam počeo u Valjadolidu, igrao super, znaš, između ostalo zbog toga sam i na polusezoni prešao, imao ponudu od Fenera. A reci mi ovo, kako ti je, jel ti legla španska liga kad si došao tamo? Pa jest, mislim da je Drugačije je od ovog što se igra kod nas, posebno tada je bilo. Jest, drugačije je, mislim da neki moj način igre meni je prijalo. Mislim, meni je odgovaralo. I drugačije skroz, znaš, ti odeš tamo, ti tek kad odeš, ja tek kad sam otišao iz Partizana, razumeš, ja sam vidio koliki je u stvari tu pritisak svega, razumeš, i ti odeš tamo, to je sve lagano, ma nema veze. Sutra izgubiš utakmicu, bit će bolje sledeću, ajmo ruke, odradiš ti trening dobar i sve to, ali nema tenzije, nema nervoze, sve, znaš, onako sve je mnogo opuštenije, sve je laganije, sve ide. Ma ja, posebno kad izađeš iz tog partizanovog sistema. A konkretno za taj sistem, znaš, ti govorim, tako da Španija je meni legla super i u lepim gradovima sam bio godinu dana u Barceloni, 2 godine u Malagi, posle toga malo Valjadolid, Istanbul, pola godine. Jeste živjeli u Badaloni ili ste živjeli u Barsi? U Barsi sam živeo, ali na kraju Barcelone bukvalno mi je trebalo 10 minuta kolima do Badalone, znači časko, autoput, mislim nije klasičan, ali... Ma da. Za 10 minuta, sećam se tačno do hale mi je trebalo od stana.
Malaga opet, mislim u Španiji, ja stvarno mislim da u Španiji nema ružnog grada. Ono, Pa jest, slažem se. Mada rijetkost. Jest, nema, svi su lepi, su gradovi, samo je pitanje da li si na moru, nisi meni, znači Barcelona i Malaga meni još lepše od Barcelone, zato što je mirnija, opet nije mala, ima ona isto sadržaje koliko hoćeš, nije ni mala, 500-600 hiljada ljudi, znaš, i živeo sam bukvalno zgrada preko puta je plaža. I onda imaš i vremena, izađeš tu, stvarno je onako za život, pa ne znam, možda i najlepša zemlja za život. Vjerovatno. Tako da, stvarno mi je bilo lepo tamo, čak i posle tih pola godine, a nije ni pola godine, reci 4 meseca u Valjadolidu i tu mi je bilo lepo. Nije grad na moru, ali isto lepo, ima sadržaja svakakvih. Bilo mi i tu super. Više volim te manjem tako gradove nego posle u Istanbulu, kad sam otišao u Istanbulu, sećam se čoveče, vratimo se sa putovanja, idemo autobusom do hale i još imamo pratnju, razumeš, sa policijom. I opet patnja. Ma nema šanse, to su oni od 3 trake naprave 5 na autoputu, to sve stoji, ovi kao idu sa rotacijom, pa nije da poletimo, razumeš? Specijalitet kući. To je te gužve i sve to, razumeš, to je bio haos tamo. Mi smo jednom sa Bešiktaša do Fenerbahčeovog stadiona, ja mislim, sat i 45 minuta taksi. Što je bilo redovno. Kamerman je odspavao čitavu turu je odspavao, ja razmišljam, je li ovo moguće? Upravo što ti kažeš, to je njihov specijalitet, 5 traka, a to u stvari 10 traka. I sve je duplo, 3 trake, 6 traka. I što moram priznat da je nevjerovatno tamo dobro, što gomila bude tih nekih sudara, manjih, ali oni to nekako brzo rješavaju. Nema, to se ne računa. Gdje ćeš tamo, sad ko fol, kao zovu policiju da dođe. Reci mi, Fenerbahče, je li bio Babo Bogdanović tu? Jeste. Prelđić, je li tako? Prelđić, jeste, Bogdanović, bio je i Bome Caleb. I Boje je bio. Jeste. Ko je, Pjaniđani bio trener? Pjaniđani je bio trener. I koji je bio Andersen, bio je Sato, meni Sato. Dobra ekipa bila, odlična ekipa bila, mada... Kako si ti stigao tamo? Pa ne, mislim, eto, kažem ti, u ta sezona, odnosno polusezona u Valjadolidu, kako sam počeo, igrao sam dobro, i na polusezoni su, dogovorio se s njima dođem, trebao im je očigledno neki, da kažem, back shooter, gde meni je bilo super, razumeš, da odem opet da se vratim u Euroligu, da probam se vratim na neki nivo ponovo i sve je bilo okej, međutim već ja sam otišao tamo i posle bukvalno mesec dana ja sam ponovo počeo da osjećam isti bolove. Na istom mjestu? Jeste. I počinjalo da me boli onako, da mi smeta već ozbiljno i za trening i za sve. I ja sam sledeću sezonu počeo u Italiji, u Cremoni 2 meseca, gde sam već na početku sezone same video da mi to opet stvara problem. Snimio ponovo gde se opet pokazalo da je opet se iščupalo to što su mi radili, ta hrskavica, i morao sam novu operaciju. I tačno 2 godine, tačno 2 godine razmaka, januar 2 godine, druga operacija, samo što sam radio samo u desnu stranu. I posle te druge operacije razgovarao sam sa ovim doktorima, da su mi rekli da će verovatno opet za 1-2 dana da imam isti problem, a oporavak 6 meseci, ne možeš da stigneš ni da se vratiš ni u neku formu, na ništa, na neki nivo, sad treba ponovo da idem na operaciju za 1-2, i tako da sam ja bukvalno tad odlučio da odradim tu operaciju i da završim. Je li teška odluka? Pa kako nije, mislim, sigurno da jeste, znaš. Teška je odluka bila i ja sam bio neispunjen sa nečim što sam uradio i mlad sam bio, 27 godina, razumeš, sad se sa 27 godina računaju mladi igrači i dalje.
apsolutno, razumem, igra se nebitno koliko se igrao, 25, 6, 7 godina, sad je mlad igrač, tako se vodi. Točno. Bilo mi je teško, kako nije, bilo mi je teško, ali trebalo je meni vremena malo da se, znaš, ne veruješ ti meni da ja nisam, mislim, po tome može da se vidi, ja sam završio karijeru i ja nisam pogledao utakmicu na 3 godine, ni jednu, ni na TV-u. Zamrzio si košarku, da? Znači, bukvalno, ni na TV-u jednu utakmicu nisam pogledao. Znači, možeš da, možeš, sve ti jasno. Da. Sve ti, i tek nakon toga sam počeo polako, znaš, da se vraća malo, da pogledam neku utakmicu. Mislim, ja ni sad ne idem, više volim kuće da sedem da pogledam na TV-u, na Tenane, razumeš, Euroligu, malo pratim i to, ali ne idem ni sad na utakmice da sad posjećam. Pa ja jednostavno, jel ostao taj neki osjećaj? Jeste, to je nešto što čime se... Naljutiš se na igru koju najviše voliš. Jeste. I to je ružan osjećaj. Izuzetno ružan osjećaj, ali negdje i ljudska reakcija, jel? Pa sigurno, znaš, ti toliko si sebe dao u nešto, toliko si, mislim, odricanje i svega i znaš, na kraju završiš sa... Što kažeš na prospavani noći, mislim, šta sam mogu ovdje? Bilo je tu, znaš, u jednom momentu sad, to su treninzi svaki dan po 5-6 sati. U jednom momentu mokraća mi nešto, čoveče, tamno, onako naranđasto, razumiješ, ja sa doktorom pričam, kaže daj da uradimo krv, daj da uradimo mokraću i krv, da damo na analizu i pošaljemo i to povišeni onaj kreatinin i urea u krvi, iz kog razloga nema više masti, počeli da se troše mišići. Znači, bukvalno sam bio na 4% masti. I 3% je da umireš, razumeš? Da. I u jednom momentu, bukvalno počinju, nema više masti, nego počinju mišići da se troše. I organizam čuva to malo masti da bi mogo da funkcioniše i počinje da troši drugo sledeće, razumeš, mišići. Onda imaš u krvi i u mokraći povišene te rezultate. Tako da je to stvarno bilo, znaš, i ti toliko svega, toliko napora, toliko nervoze, toliko, znaš, stresa i svega. I na kraju, razumeš, onako, razočaraš se, znaš. Ma da. Da, to je ono što najviše i boli, jel, što znaš da si negdje mogu više da to bude baš onako kako je, ali jednostavno neke okolnosti. I onda što kažeš, tačno taj osjećaj gdje jel, ti ne možeš više ni da gledaš utakmicu, ni... 3 godine nisam pogledao. Znači, por slučajno menjam kanala, vidim, odmah samo šaltam. Ja, ko da horror film vidiš, nemoj Bukvalno. Da, I šta, kako, jesi ti osjećao možda neku depresiju, nešto? Pa nisam osjećao depresiju, nisam bio u tom stanju sigurno, ali, znaš, osjećao sam onako, kako bih rekao, nezadovoljan sam bio, razumeš, sa tim, nezadovoljan sa urađenim, nezadovoljan sa... Tu sam osjećao onako da sam, znaš, postaneš negativan malo, postaneš onako... Da, a šta ovo? Jeste, znaš, u tom smislu, ali držao sam ja to u sebi, ja sam generalno zatvoren po tom pitanju i vratno i naučen, znaš, to ne pokazuju emocije, ne pokazuju ništa. Gde sam ja i u suštini i naučen da, boriš se s tim i to je to, držiš u sebi, ne pokazuješ i što, znaš, nije dobro. Ako imaš neki problem, ideš, rešavaš problem taj, kod nekoga razgovaraš, nekim, nebitno, lakše ti je... Ali sa stručnom osobom. Sa stručnom osobom, naravno. Jer onako, nekad, ti pokušavaš da pričaš sa prijateljima, ali oni ne mogu da ti pomognu, možda mogu do određene granice, jel? Jeste. Svi će ti reći, hajde, ovo nije to, prebrodi, a nekad je teško. Jeste. Nekad je teško da ti to sam, jel, kao da se izboriš. Mislim, ja te razumijem, ja tačno, kad govoriš, kaži, ne mogu da gledam. Ja mislim da, pazi, tvoj nivo
i mi ovi propali košarkaši, da smo ono, donekle, ono, jel? Ja sam zakačio u Bosni prvi tim 2 godine, ali bio ono 12 igrač, 2 ili 3 godine. Ali čak i kad, ja sam bio svjestan da sam ono, što kod nas kažu, krampa, znaš, ono, da nemaš taj kvalitet. Ali čak i to, kad ono, batališ, Da, opet si bre uložio neko vreme u to, opet si, znaš, Znaš, voliš to, razumeš? a ono, ne možeš reći kao trener me nije volio, mada uvijek tu nešto se mota, jel da je ono, da su mi dali šansu, da je ovo bilo, da je ono, sad zamisli još ti koji si imao projekciju da ćeš biti, ne znam, nija NBA igrač, ono, možda 17-18 godina, već je bila priča, ja znam da su o tebi pričali, bio je onaj turnir neki onaj, kako se je zvao, za mlađe kategorije. Ja znam da su već tad pominjali, ono, ti tad davo, ono, neko brdo poena, to su, ja mislim, igrali ovi timovi iz bivše Jugoslavije, ono. Ne mogu da se sjetim sad tačno, ali znam, još tad su, ono, za tebe pričali, bajke, bukvalno. I onda negdje, ono, kad shvatiš, ono, u jednom trenutku stani, ovo, ne mogu da trčim, jel, ne mogu da hodam, moram da završim karijeru. A imaš 27 godina, ono, nije da imaš 33. U najboljim godinama. Realno, jel, kako ono kažu, onaj prime, ono, jel, to je sad moderno. Prime je, jel, od 28. do 32. Jel tako? Možda 27. 31. I onda kao bi trebao, mada evo vidimo da danas ljudi igraju. Da, igraju s 35. I to rutinski. Da, lagano. Šta misliš, jel to ima, ja ipak negdje mislim da to ima veze i sa genetikom, jel da? Ili je možda sad sistem treniranja i svega toga... Vidi, genetika uvek igra bitnu ulogu, to je nesumnjivo. Da je... Ja i dan danas ne znam, razumeš, zbog čega sam, mislim ne znam. To je, ajde da ne davim puno, samo na vratu butne kosti... Ne, ovdje smo da davimo. Na vratu butne kosti, kako je sad ovo butna kost i ovdje je karlična kost, kako ulazi. Ja sam tu na vratu butne kosti mi se stvorio kao kalcifikat neki, koji, verovatno, nisam ga imao od malih nogu, jer bi ranije, verovatno, još imao ovaj problem. I praktično pri ovim bočnim pokretima mi je udarao hrskavica ta koja se nalazi preko, je udarala u taj deo, razumeš, kosti i pukla. I oni meni, kad su radili prvu operaciju, oni su meni taj deo sastrugali i hrskavicu ušili. Jer sam se zeznao tu, čoveče, kao na prvoj operaciji, hoćeš da budeš budan ili će da te uspavim. Rekao, daj da budem budan, da gledam. Ne možeš da veruješ, 3 sata. Ova 2 sata, ova sat vremena. Znači, ja gledam, mislim, ti ne vidiš ništa, znaš, laparaskopski se radi kao kamera, meni ne znači ništa, samo sam se namučio 3 sata, posle drugu operaciju sam rekao, uspavljuju me da ja budem budan, kakvi. Tako da oni su mi sredili, međutim hrskavica se malo specifično ušiva, ona se ne ušiva samo ko koža ovako da se, nego to je bukvalno, ona se spoji i onda to su kao mali ankeri, uburgija se u kost, razumeš, i znači uhvati se, spoji se i uburgija se u kost, tako na nekoliko mesta. I meni se bukvalno to iščupalo bilo nakon određenog vremena. Ja sam, znaš ti kakav je to osjećaj bio kad sam se ja vratio posle prve te operacije. Znači oporavak, sve, treniram sa Acom, ne boli me ništa, čoveče. Ne mogu ti objasniti te osjećaj. Znači, ja sam godinama pre toga išao sa bolom na trening, završavao sa bolom. Idem na trening, ne boli me ništa. Znači, Jesi se žalio prije toga na tu bol? Žalio, da, znali su oni da kao istezanje, ajde istežemo više, zato sam ja se sećam, kad sam bio klinac, pionir i ja sam čuo najbolje igrače, razumeš, u odbrani, ja sam na najboljim igračima, napadačima bio i čuvao ih bez problema, kretao se sve, ja sam uvijek bio fizički super, da. Međutim, u to nekom momentu, vratno kako je to krenulo, zato sam ja posle imao problema dosta u odbrani i sa tim bočnim kretnjama, u stvari. Ja sam zbog toga imao problem sa tim. Znači, bio sam ograničen bukvalno u tim pokretima. I kažem ti, ja, znači, izlazim iz te povrede i vraćam se, čoveče, znači, dolazim, idem sam na trening, tipa 15-20 minuta ranije, malo nešto da uradim.
dolazim srećan, ostanem, ne mogu ti objasnim kao dete, Do. kao dete. I to je, znaš, ono, završen trening, ne boli me ništa, idem šetam posle treninga, recimo, još, ono, malo vamo, tamo, prošetam, nego sedem klopam, šetam. Mogu da, znaš, ono, to je osjećaj stvarno bio meni, posle x godina, ono, da sam radostan ponovo što treniram i što igram. Bukvalno, ali bukvalno. Da. A reci mi, jesu ti kad izmjerili koliko si skakao na skok šut? Ne znam. Ne sjećam se. Puno je bilo. Barem je djelovalo puno. Pa bilo je, da, poprilično, ali sad koliko je, ne, Preko pola metra sigurno. Da, verovatno da. Ali ja ne znam da bih znao da šutnem ono iz mesta, znaš. Stvarno? Mislim, ne bih znao bih, ali drugačije mi je skroz, ja nisam nikad Nisi ono... nikad šutirao sa zemlje? I to je bio, znaš ti koja je razlika sad ja koji treba da ubacim 500 lopti, skok šuta, i neko ko šutira 500, koji šutira ono sa zemlje, razumeš? To je sve opterećenje, to je sve prosto, znaš, za organizam ti skoči samo 100 puta, 200, 1000, 5000, 100.000, razumeš? Ti si ono suštinski imao taj šut, ono, Korea Allen, skok šut. Nema ono... I znam da je uvijek bila priča, Larry Bird je govorio, kaže, ne može da se osvoji takmičenje za 3 poena skok šut. I dođe Craig Hodgson iz Chicaga, što je sjedio na kraju klupe i osvoji 3 takmičenja skok šut. I onda kao ovi kažu Lariju, evo vidiš, pa kaže, nema veze, ali on opet na kraj klupe može da sjedne. Ali hoću da kaže, gledao sam ove Louis Bullock, recimo, ono, u Malagi takmičenje za 3 poena. Ja ne znam kako on to uspijeva bez imalo skoka. Iz mestama, da. Ali znaš kako ih lagano diže? Ja negdje uvijek imam osjećaj da moraš malo da skočiš, jel da je ono... Pogledaj Karija, mislim. Da, to sam gledao uživo. Nerealno, ono je nevjerovatno, znaš. Majke mi, ono se, ja ne znam da će se pojaviti nekad onakav više šuter, ona brzina i preciznost i brzina i stvarno, Jesi mogao ti da šutneš s pola terena skok šut? Ono iz onog polukruga bankar. Jesi mogao? Jesi probao? Pa pravilan ne. Pravilan. Znači, morao sam malo, da šutnem baš ono lepo, da kako bi ti rekao, da ne utiče na mehaniku šuta uopšte, ne može. Znači, ali, dobro, sad možeš da baciš sa celog terena, znaš kako hoćeš, ali pravilan skok šut sa pola, teško. Znači, morao sam malo mehaniku da promenim, da jače izbacim, da znaš, da se napregnem, što i gubi se prosto preciznost, naravno. A reci mi, ovo sad u Partizanu vi noću se nije izlazilo, je li tako? Mislim, Novica je tu, ajde priča, kako kad, Gde se vidim? Ja ne znam da li sam, znaš kako smo izlazili nekad. Nisi bio noćna ptica, nisi, ja? Čovječe, nisam ni da sam hteo, nisam mogao. Pa, sve je to, Dule je sve to kontrolisao. Nekad, kad sam hteo da izađem, znači morao sam da ga zovem, da ga pitam, Dule, mogu da idem tu i tu, bit ću do tad i tad. I to je to, ako mi kaže može, ne može, razumeš? Nema šta ti izađeš u grad, bilo gde, to vreme te svi znaju, to dođe časkom informacija, razumeš gde si bio, šta si bio, mislim, bilo je tu svakakvih anegdota, mislim. Ali nisam sad... Jel ti ulazio Dule u stan? Jest, kao i što je kod, znam ja iz ostale, znaš, to svi znaju već. To je, znaš, njegov način bio da te iskontroliše, da ti ne da talasaš, da budeš fokusiran isključivo na teren, razumeš? I s druge strane, sad kad pogledaš, što je razumljivo kao klinac, ti 16 godina sam u Beogradu, u prvom timu si, znaš, svi te znaju već 17-18 godina, da ne pričam već ta sezona 19, apsolutno te svi znaju, razumeš? Znači ti sad možeš da odletiš negde, bukvalno da kreneš nekom, da praviš gluposti neke stramputicom. Znaš, u tom kontekstu je i razumljivo. Sad kad pogledaš kao roditelj, razumeš, to nije uopšte loše što je taj deo bio takav da te neko iskontroliše,
Jesi rano zasnovao porodicu? Jesam, imam 3 ćerkice. 3 ćerkice koje su već povelike. 7. razred, 5. razred, 3. razred. Tako da, super Znači, su, ti si dobre baš su. rano si postao porodičan. Što ima svakako svojih prednosti, jel tako? Pa Znači, ima, ta mislim, neka stabilnost. znači, a i lepše je mnogo, znaš, ono, kad si, mlad roditelj, nego da dobiješ prvo dete sa, ne znam, 40 godina. Prosto više imaš energije, razumeš, sa 25 oko dece da trčiš, da si igraš s njima, da ovo, da ono, nego Ali sa... si malo, mislim, neki, jel tako, ma hajde šta ima veze, Pa- dijete. Ma dobro, Mislim, to zavisi od roditelja, vidi, ja, generalno, znaš, puštam njih da, ne gledam da ih sputavam u smislu, da stojim iza njih, da gledam, da nešto ne padne slučajno, da ovo, Da. padni, ustani, ko što radi sa malom decom, sad kad prohodavaju sve ih za ruke vode, znaš, i ne zna nije padne, posle kad ga pustiš, pada na glavu, razumiješ, nema refleks ni ruke, a potom. Tako da pustiš ih i najbolje tako. A reci mi, rekao si, posle 3 godine se vratio malo da gledaš košarku. Šta si razmišljao? Mislim, očigledno te trenerski posao i bilo šta vezano za košarku nije zanimalo, je li tako? Ne, nije me apsolutno zanimalo, čak nisam o tome razmišljao ni kad sam igrao. Mislim da je to onako težak posao, i nikad me to nije privlačilo. Posle, šta znam, znaš, ja sam završio i sad razmišljao sam šta bi mogao da radim. Ja sam tip koji više voli priroda, preću da odem u šumu negde, da razumeš, da šetam, da odem negde u prirodu, kamp neki, nešto, nego što ću da odem sad u neke gradove, da obilazim, da šetam po gradovima. Ništa to, a? Mislim, nije da ne idem nikad, ali ovo, ako biram, prebiram ovo. I hteo sam nešto da radim što ima veze sa... Jeste zvali da se uključiš u košarku i to? Pa bilo je par razgovora nekih malo, znaš, mogo bi ovo, mogo bi ono, ajde, znaš, da nisam ja tu sebe nekako video uopšte u tom poslu i onda, znaš, razmišljajući šta bi, kako bi mogao, teo sam neko voće da radim nešto, to mi je bilo onako zanimljivo, dinamično, nije monotono, prosto, znaš, Dosta bivših košarkaša Pa ima. oko voća. Ima Ko je bio pionir tog pokreta? Pa ne znam ko je prvi. Ja sam 2015. sam jedan deo mali borovnica posadio, to mi je bilo bukvalno uz kuću u Preljini, ispod kuće imao sam 40 ari. To mi je bilo kao više ogledno polje da vidim malo kako to funkcioniše. Tu sam i na greškama nekim naučio, naravno, koji svi što se nauče na greškama. Je li velika investicija? Investicija, boga mi, u Borovnice je ogromna. Nije uopšte mala. Treba gomila stvari, znaš. Dosta... Kako to ide, Uroše? Jel kreneš sam ili moraš imati ipak neke savjetnike, nešto? Pa znaš kako, kad sam kretao, imao sam neke savjetnike koji, znaš, savjeti, ti u tom momentu te savjete kad dobijaš, tebi su oni najbolji na svetu, razumeš? Ti ne znaš oko toga, uzdaš se u nekoga ko zna, međutim, vremenom, pošto je mene to interesovalo, meni to zanimljivo, mene to zanima, ja sam se nekako u tome i pronašao, i čitao dosta, i obilazio neke druge zasade, i van Srbije, znaš, išao, pričao s ljudima, gledao, čitao razna istraživanja koje su rađena na tu temu i posle, šta znam, 3-4 godine sam ja polako preuzeo sam da sam bukvalno određujem šta radim, kad radim, zbog čega radim na samoj plantaži, znaš, kako ću da prihranjujem,
ko je đubriv u kom momentu, u kojoj fenofazi i tako dalje i tako dalje. Što se tiče zaštite, tu imam burazera rođaka koji mi tu pomaže malo sa kojim se savjetujem. A inače, sve manje više sve sad stvari na plantaži sam određujem, sam određujem šta radim i zbog čega radim i kad radim. I to mi se, kako sam počeo da radim tako, čak mi se pokazalo i bolje. Bolje se biljke ponašaju, bolje izgledaju, razumeš? Tako da, ali to ti je sve, znaš, nisam ja to znao u startu, znaš, učio sam, grešio sam, znaš, nema, ko se još nauči na tuđim greškama? Retki su. Ba, rijetki. Ako ima 1%. Da, obično na svoji. Tako da sam, eto, sad sam u toj nekoj priči, dinamično je, sezonski jeste, ali zato od 1. aprila do kraja jula je ono, da kažem, udarno. Da. Pre toga, znaš, ima posla, nema toliko, ali ovo vreme je i kad dođe berba, to je pa kao. To je ove godine će mi trebati 100 ljudi, recimo, u berbi. Otprilike, 100 ljudi svaki dan. Jedno 20 dana. I to će da bude, razumeš, znaš, kada dođe 100 ljudi u istom momentu. Da. Šta ti? Tako da približava se polako. Ja bi mogu da iskoristim priliku samo da kažem koje mi je na Instagramu, ako mogu ljudi da me zaprate, jer skoro sam počeo na društvenom, na Instagramu konkretno, samo tu, da malo delim sa ljudima kako sve to izgleda na plantaži i kako izgleda taj put do berbe i šta se sve dešava i šta se radi, šta će se raditi, tako da kome bude zanimljivo može da zaprati gazdinstvo Tripković na Instagramu i da bude upućen u male tajne. U male tajne, jeste. Dobro, dobio si pojačanje ovih dana i to smo vidjeli. Jesam, bili su. Ovi od 2 metra, 100 kila, oni mogu da povuku. Njih ćemo da zovemo ponovo kad budemo neki džakovi trebali da nosimo. Ko se bolje snalazi u poljoprivredi od njih dvojice? Pa mogu ti reći, pa ne znam. Tepa kako je seo na traktor kao da je vozio do jučera, razumiješ? Kao na Tomicu Vinkovića piči je odmah kao blesav. Malo smo se zezali, bilo nam je lepo, stvarno, družili smo se lepo, usput smo malo i snimili neku emisiju isto za Partizan, ali stvarno bilo lepo. I nešto smo pričali da se organizujemo ponovo, da se skupi više nas iz te generacije, iz tih godina, da obrnemo neko malo prase, jagnje, nešto da... celodnevno jedno druženje da bude, celodnevno jedno druženje, jer stvarno, ja ne znam kad smo se zadnji put skupili nekako, iz te generacije da bude, ko je igrao Kecman, Pera, Kosta, Pekmen, njih dvojica, Luka, ne znam, nije sad zaboraviću, jest, moramo probamo malo da se, mislim, svi smo mi dobri dalje, svi se mi dalje, kad se vidimo, kao da smo se videli, znaš, iako se ne vidimo po godinu dana, kao da smo pili kafu pre 5 dana. Prošlo ste toliko toga zajedno da je to... Jest. Mislim, evo i sam si pričao, taj proces treninga, toliko vremena, bukvalno više nego s porodicom, jel? Ma, bukvalno, šta ti je, pa u tom periodu dođem kući, samo malo prespavam, ajmo na sledeći trening, vratiš se, nešto ideš, jedeš, vratiš se, ležeš, spavaš, opet. A reci mi, gdje živiš trenutno? Jesi u Beogradu ili? Pa na relaciji sam dosta. U Beogradu sam, mada sam, kažem ti, dosta na relaciji, u sezoni sam dosta i na plantaži baš. Koliko provodiš vremena u gazdinstvu? Pa, ovo od 1. aprila do tamo kraja jula meseca negde, ja verujem da sam sigurno od ta 4 meseca, jedno 3 meseca tamo. Da to sve, da bi bilo sve kako treba, da to probamo da izvučemo maksimum, što bi se reklo, iz tog zasada. Ovo ostalo, dosta sam i na relaciji Čačak, napravio sam tu u Preljini, tačnije, pored Čačka, sam napravio kuću još odavno, tako da sam na relaciji Čačak, Preljina, odnosno, Beograd, Preljina, zasad. Trouga. Da. Trouga. A sat vremena mi je, znaš, od Beograda
do zasada, a sat vremena mi je i od Čačka do zasada, tako da na manje više na pola puta mi je to između Čačka i Beograda. Jel sad više gledaš košarku? Pa gledam, ove godine sam pratio gledam Euroligu, ABA ligu retko koju sam pogledao, Euroligu sam onako poprilično pratio, mada onaj jedan period baš i nisam kad smo... Šta gledaš, samo Partizan ili pogledaš i ostalo? Pa vidi, gledao sam neke utakmice i Zvezdu sam gledao i ovako neke van Zvezde i Partizana nisam puno utakmica pogledao. Ali u odnosu na koliko sam ranije gledao, sad gledam u fullu. Reci mi, ajde eto kad si spomenuo Zvezdu, u tvoje vrijeme, kako je izgledao derbi? To je bilo ratno stanje. Da, tenzija je bila. Vidi, tenzija je bila, ali ta tenzija... Je bila veća tenzija nego sada? Ja mislim da jeste i ta tenzija, to je tačno bilo, lupam, 4 dana pred derbi već počinje polako, znaš. 3 dana pred derbi već u novinama počinju neke izjave, na treningu, znaš, Dule te već prži, razumeš. Drugi dan ti dođeš na dan pred utakmicu, to je već osjećaj kao da ideš u rat, razumeš, a ne na utakmicu. Tako da je derbi su uvek bili posebna priča. A reci mi, jel pamtiš ti neki derbi? Da ti je ostao u sjećaju? Pa igrao sam ih puno, ne, koji bi sad izdvojio, nemam pojma, čoveče. Stvarno ne znam koji bi izdvojio. To je možda moj i poslednji derbi, kad smo osvojili na kraju prvenstvo. Sećam se te utakmice samo da je, koliko sam bio, to je bilo u Pioniru, bilo je jun mesec, pakao, unutra baklje, dim, razumeš, vlaga uz hal. Ja samo sećam da ja nisam mogao da istrčim vamo i tamo, ja sam gotov, znači nema vazduha. Znači davim se. I mi smo osvojili i samo prvo što sam uradio, završava se utakmica, mi osvajamo, pa kako slavi, ja sam samo seo na onu reklamu i pored klupe, uzeo ovako flašu vode i ovako nakrenuo samo da bukvalno sam se kupao. Znači ja sam bio mrtav, mrtav. Reci mi, ko ti je bio najdraži saigrač? Jel možeš da izvojiš jedno ime? Pa nema šanse jedno da izvojim. Nema šanse. Znači, šta znam. Mislim, znaš koliko smo i vremena... TNT, ja. Tepa, Novica, Pera, Božić mi je sigurno jedan od omiljenih. Vidi, toliko nas je bilo i toliko smo se družili da sad izdvajam nekoga, stvarno je bilo glupo. Da. A reci mi, ko je bio najteži protivnik ovo dok si igrao? Za kog si igrača, kad ga vidiš tamo s druge strane, kažeš ova je stvarno? Pa bio mi je, čoveče, sećam se ovog, kako se zvao u Makabiju, igrao je dvojku. Nije Parker, Anthony Parker? Ja mislim da je on. To je bilo, znaš, Langdon recimo u CSKA, na vreme isto. A Langdon imao istu igru kad ti? Imao je slično, da. Njega isto. Znači, to je bilo sačuvati ga. Tako neki igrači, sećam se, to je bilo pakao. A reci mi, ajde, za kraj, jel prodaješ borovnice da se vratimo malo na gazdinstvo? Jel izvozite po Evropi, lokalno, kako ide? Znaš šta, najveći deo robe generalno iz Srbije se izvozi. Znači, ja mislim da je sigurno 98% borovnica koje se proizvode u Srbiji idu za izvoz. I ja najveći deo isto ne izvozim direktno ja lično, ali preko prijatelja koji ima hladnjaču, praktično se izvozi borovnica, s tim što počeo sam da radim malo i proizvodnju matičnih sokova od borovnice, neke sušene liofilizovane borovnice, čokoladirane te liofilizovane, te neki proizvode imam cele godine, a svežu borovnicu ću imati sredinom juna, otprilike tad bi trebalo da krene berba, tako da u tom periodu imam i ovako za prodaju, znaš, po Srbiji to neke količine koje budu potrebne.
Uroše, hvala ti na izdvojenom vremenu što si bio naš gost. Nemate često u medijima, ali eto, drago mi je što si odvojio vrijeme da malo popričamo o tvojoj karijeri u košarci i o ovom nastavku karijere, tako da kažem, u gazdinstvu Nema na čemu. Tripković. Hvala tebi na svemu. Hvala još jednom. Naš gost je bio Uroš Tripković, legendarni šuter Partizana. Toliko što se tiče ove epizode, pa se čujemo i vidimo ponovo narednom prilikom. Ćao.